Skinuo sam ih sa Blanchija. Imao sam sreću, niko me nije video. Šta zar je Blanchi? Jeste. Keller ga je ubio metkom u potiljak. Glory! Još dva minuta. Dobra ga. Ako me pogode, moraš da pobegneš. Ovo je naša posljednja šansa. Oni će pokušati da skrenu pažnju na drugu stranu. Stani, objasni mi, reci mi zašto. Zato što se 500 ljudi ovdje uzdaju u tebe i 22.000 tamo u logoru. Svi će oni stradati. Za 36 sati je kasno. Za 60 sekundi bit ću ja mrtav. Ne, uspećeš. Svuda su stražari. A kada pređeš na drugu stranu, kaži im da pošalju bombardere. Ali 80 km da bombarduju logor. Mi ćemo iskoristiti situaciju. Zavalit ćemo stražare, pobeći ćemo. I naša posljednja šansa. Ja ne znam put. Pitaj seljake. Thank you.
kako je uspeo da pobegne. Svinjarija, ti mi lično odgovaraš za njega. Bolje da ga čuvaš, budalo matora! Zašto odmah niste smakli tog gada, Kerer? Eksplozije. Iskoristio je priliku. Da, video sam to. Ali vi ste bili sasvim blizu njega. Da, ali od dima nisam ga video. Očekivao sam jednu, a ne šest eksplozija. Sve to dobro smišljeno. I još bolje izvedeno. Zanima me, ko je to gada dodelio Minerima? Ja. Miner je tražio pomoćnika. Begunac je stručnik. Znači, Keller, vi snosite odgovornost. Ni traga. Možda je poginuo. Ako nije, ovo je danas već drugi. Prljavi gadovi. Prvo ga sam ubio, ja lično. Nekako su nanjušili naređenje o likvidaciji logora. Ne znam šta bih dao da doznam ime tog prbljivca. Taj Scott da nam pobegne, minut pre kraja. Šta čekate, Keller? Vi preuzmijete Potteru. Sprečite tog gada. Po svaku cenu. Ne sme nam se desiti da pogrešimo. Razumem. Dođite, Rademacher. Sada ćemo ovima pokazati kako izgleda u paklu. Pokret! Jedan od vas je pobegao, ali ja vam garantujem da neće daleko stići. Svi ste odgovorni za ovaj pokušaj bekstva i vi ćete kažnjeni. Ovo je do sada bio sanatorijum i vi ste poživotinjili. Mislite da možete da radite šta hoćete? Neko vas je prevario da ste ovdje na odmoru i da možete odlaziti i dolaziti kad vam se prohte. Ovo je danas već drugi pokušaj bekstva. Mi već 5 godina ratujemo i znamo lek za ovakve slučajeve. Od danas, ako ogladnite, možete žderati kamenje i lizati znoj jedan sa drugog ako žednite. Kad onu svinju budemo uhvatili, priredit ćemo vam lepu predstavu. Vas mu je nanjušio trag. Ne može nam poveći. Jeste li ostalima naredili da ne pucaju? Jesam. Naredba Lederera, hoćemo ga živog. Jasno? Jeste, ali zašto? Kaže je da slušam, poziv. Pogledajte, napušten rudnik.
Možda je tamo. Onda neće umaći. Napred. Unutra je pravi labirint. Da, tu smo ih pokokali. Koliko je dug? Kilometrima, grana se najvećim delom je potopljena. Postoji li još koji izlaz? Ima ih više. Jedan je sasvim blizu. Čekajte ga tamo. Razumem. Ali zapamtite živo. Dajte mi džepnu lampu. Molim. Slušajte, vi ćete ovdje ostati. Ako se pojavi, zovite me. Razumem. Daleko si doterao? Ti također. Imaš sreće što te slučaj doveo u logor u kome sam i ja. Za dva dana bit će ovdje sve gotovo. Likvidirat ćemo logor do zadnjeg čovjeka. Niko neće izaći živ. Osim tebe. Ali moraš mi dokazati da si se promijenio. Ti radiš s onim minerom Bergerom. Meni za to zahvali. Kad dođe čas, uradi ono što ti Berger bude naredio. Zar da svoje drugove zatrpam u potkop? I da gledam kako umiru? Ako to uradiš, obećavam ti da ću te izvući. Lanši, ne okreći se. Likvidirat će logor preko sutra. Gadovi, sigurno nas evakuiše zbog fronta. Likvidacija, ne evakuacija. Pobiće nas, bit će to... Uvijete tamo gore! François, slušaj, mi smo se dogovorili. Neko mora da pozove pomoć. Neko ko ima najviše šanse da pobegne. A kuda? Na front. Neka pošalju bombardere. Za vreme bombardovanja pokušat ćemo bekstvo. Ti radiš sa Albertom. Kod miniranja, kada su svi u zaklonu, ti potrči na istok. Uvijek na istok. To je glupo, nemoguće. Taj plan je besmislen, to ne mogu, to ne može niko. Znači, ostavljaš nas na cedilu? Onda idem ja! Istupi! Istupi! Pođite tamo.
Ako se ne varam, vi ste mu najbolji prijatelji. Vama će sigurno reći zašto je bežao. Hajde, udri. Udri, ne štedi ga. Reci, zašto si bežao? Ko ti je pomogao? I gde si hteo da pobegneš? Neko ti je nešto rekao. Ko? Zašto baš danas? Bez razloga. Nastavite dalje. Sve ovo zbog tebe. On je imao snage. Kukavice. Skinite ga. Nastavit ćemo sutra. Pobeći ću za vreme miniranja, ako dobijem cipele. Vršili ste pretres? Jesmo. Nije mogao da umakne. Pazite na izlaze. Razumem. Mi idemo do stanice. Mahova, zatim za front. Koliko je daleko Mahova? Oko 20 km. Rotan! Miller! Vratite vojnike natrag u lov. Javite da ja nastavljam poteru. Gde je najbliži telefon? Tu kod čuvara pruge. Javite u Mahov. Odbegli logoraš u vozu. Zaustaviti voz na pruzi i pretresti. Ili u Mahovu sačekati. Begunca hoćemo živog. Razumete, živog! Telefonirat ću odmah. Vas dvojice sa mnom. Razumem! Ostali sa mnom! Napred! Thank you.
Izlazi! Paš, napolje! Napolje! Svi napolje! Koji je ovo grad? Poslednja stanica. To nije ime? Da, za nas jeste. Poslednja stanica. Mirno! Pogled u desno! Baš lepo. Ne može dalje. Crkva je. Može li da se popravi? Treba nam čitav sat. Mama. Ona je napolju krvava. Idi tamo. Ona teta će ti pomoći. Ne, on će kod svoga tate.
pomozite mi. Ne pravite gluposti. Dođite ovamo. Pomozite mi da ga odnesem. Možete bar kaput zakopčati. A sad ga ponesite. Mnogo. Naravno. Iznećemo ranjenike iz voza. Pobrinite se za dete. Ne pitam vas ko ste, ali ću vam ipak dati jedan savjet. Ostanite ovde. Zaključat ću vas. Bićete tako sigurniji. Odlazite. Dakle, ostajete ovde. Ako neko kuca, ni glasa, razumete? Zaustavite! Postarajte se da nahranite psa. Razumem! Hajde odak! Hajde! Hajde, hajde! Dvopeka. Koliko je sati? Za sada vam ne mogu ništa drugo ponuditi. A kad ste pošli na put? Danas popodne. Koliko sam dugo spavao? Prilike jedan sat. Plašite da će vam voz pobeći, možete mirno spavati. Jer je pruga potpuno uništena. A gde će ovo nalazimo? U Mahovu. Železnički čvor. Nekada centar za snabdevanje fronta. I vojna bolnica. Pokrajina koju su Rusi gotovo čitavu zauzeli. Prepun nemačkih civila koji beznadežno čekaju da budu evakuisani. Cigaretu, hoćete li? Hvala.
Koliko je daleko do fronta? 40 kilometara. Kod sljedeće ofanzive bit će ovdje. To može biti sutra ujutru ili kroz nedjelju dana, to je sve jedno. Rezultat ostaje isti. Uostalom, vi ste pogrešili. Zapad je na drugoj strani. Ili ako vam se sviđa, veliki Rajh. A koja je prava strana za mene? Zavisi šta tražite. Jeste li primili našu poternicu za odbjegli mnogoraže? Jesmo, ali i sami vidite šta se ovdje događa. Bombe, izbjeglice, ranjenici. To nema veze sa poternicom. Ako vi tako mislite, možete se onda obratiti našem oficiru za vezu. On će vam rado pomoći. Zar još nije uspostavljena veza sa mojim logorom? Ako se onaj ovdje sakrio, uspeo je da nađe dobro sklonište. Je li rezervoar napunjen? Jeste li nahranili psa? Nema ništa za jelo. Rezervoar sam napunio za povratak. Kada ćemo se vratiti natrag? Kad uhvatim Scotta. Kad sam stigla ovamo, front je bio udaljen 100 km. To su nazvali plansko povlačenje. Mi neprijatelja pobeđujemo uvek. Tada sam još verovala u to. Hoćete? Koliko je alkohola potrebno čovjeku da zaboravi sve ove grozote? Vi ste plivali protiv struje, a sad spasavate svoj život. Zašto? Uveren sam da postoji nešto zbog čega treba živjeti. Žrtvujete se za druge. Mislite, bit će vam zahvalni. A zašto ste mi vi pomogli? To je nešto drugo. Kada ste se pojavili u onom paklu, prizor. Jesi li tu, Vera? Da, šta hoćete, ja spavam. Sami? Šta se to vas tiče i šta hoćete? Zovu vas dole u komandu. Dobro, odmah dolazim. Moram da idem. Nemate odelo. Nabavit ću nešto, jer nećete daleko stići. Dođi ovamo. Stoji, Šarko. Beži. Ovu košulju je Votan pronašao ispod jednog vagona. Pošto je čitava, znači da se i ta svinja izvukla. Ali pas je u gužbi izgubio trag. Gospodin kapetan Keller na telefon. Najsad. Ovdje kapetan Keller. Alo, Keller. Zašto se niste već vratili? Da, znamo da ste u Mahovu. Znamo da je bilo bombardovanje. Da, tačno. Jeste li ga uhvatili? Nažalost, još nismo. Mora da je u blizini. Ne može nam pobjeći. Molim? Ne razumijem. Slušajte, Keller. Otkrili smo ovdje nešto što nas je sve iznenadilo. Odbjegli logoraš broj 21.823 zove se Franz Keller. Rodom je iz Elzasa. Da li postoje rodbinske veze između tog odbjeglog logoraša i vas? Da. Tačno ste obavešteni. To je moj brat. Nisam ni slutio da će pokušati bekstvo. To nije pokušaj. Već uspjelo bekstvo. Ne. Ja ću ga uhvatiti. Zašto nam niste rekli da je vaš brat u logoru? Imao sam nameru. Sve ću učiniti da ga uhvatim. Dajem vam časnu reč. Kunem vam se u sve što mi je sveto. Pa vi me poznajete. Pobrinut ću se da ga stigne zaslužena kazna. Da. Cipele nisam uspjela da nabavim. Jedva sam i ovo donela. Ne, ne treba. Dobre su i ove. Rođena braća.
Prosto čovjek da ne poveruje. Odlično vam stoji. Zašto vas nisu mobilisali, Franc? Bio sam potreban industriji. Tražili su Elzasu pouzdane ljude. Brat mi je SS-ovac. A šta sada? Moram dalje. Da, za 36 sati bit će kasno. Franc, nećeš uspjeti. Čak i ako bi ti uspjelo da se iz grada probiješ i da se izgradeš, pa oni preko neće ti verovati. Ja sam isto tako mislio. Pa sam ipak pošao. Aj! Dobro, pretražite. Mora da je tu negde. Dođi vamo, dokumenta! Evo on, pretražit će sve. Otići ću. Oni će doći ovamo. Ovo je jedino mjesto gdje si sad siguran. Ne možeš izaći. Misli o meni šta ti je volja. Ali ja neću dozvoliti da padneš u njihove ruke. Sutra ujutru polazi jedan voz. Sa evakuisanim ranjenicima. Nabavit ću ti dokumenta za odsustvo. Daću ti jednu adresu u Hamburgu, gdje ćeš moći da se sakriješ. Možeš početi sve iznova. Je na tragu. Sigurno je bio ovdje. Votan, drži ga. Brže! Slušajte, jeste li vidjeli jednoga čovjeka koji je malo pre ovuda prošao? Jesam, gospodine kapitane. Čim sam ga ugledao, odmah mi je bio sumnjiv. A dođe vola, gde? Otrčao je tamo u močvaru. Idiote! Idemo! Thank you.
kući nije. A kaše je napolju sve pretražio. Dođi ovamo. Priđi, priđi. Bliže. Reci gde. Uniforma. Vojnik. Gde se krije? I traga. Polazi! Pogledajte, taj gad
I moj pas. Dobro, a šta sada? Neće daleko pobeći. Stići će ga pas u močvari. Ako se oba ne udave u blatu. Gluposti! Moj pas neće. Niko tu ne može proći. Mi hoćemo. Neće nam daleko pobeći. Po meni, ukokali smo ga davno da... Da šta? Pa da smo pucali na njega. Gospodine kapetane, uzalud se mučimo. Ako je u močvari, možemo ga otpisati. Otpisat ćemo ga kada ga uhvatimo. To je naredba. Jasno? Razumem. Ispred nas je močvara, iza nje je reka, a i front je tamo. A tamo upravo taj gadi želi. Zar ne shvatate stromu gromova? Ne poznajete ga? Ovde smo se borili protiv partizana. Kroz ovu močvaru prolazi staza. Moramo tom gadu preseći put. Ubi se, marš, ne trebaš mi. Cipa, plaći me, Cipele.
Dođi, dođi, dođi. Dođi, opa. Kuć, kuć. Šta ti tražiš ovde, a? Laki Bože, kako to izgledaš. I ti si dezerter. Iz kog si puka? Šta je? Ne možeš da govoriš. Ne brini, dečko moj. Biće bolje, biće bolje. Pametnije je jutro od večeri. Pođimo. Odneću te da se lepo ogriješ. Hajde, sada moraš, mali moj, nešto i da pojedeš. Hajde, hajde, jer snaga ulazi na usta. Tako. Uzmi. Ej, imaš groznicu. Moja stara kod kuće bi te za čas izlečila. Za čas. Da mi je samo znati, gde sada je Irka? Od prvog dana sam bio tamo. Sve velike bitke uspeo sam da preživim. Kijev, Kursk, Harkov, Orel, sve do Kavkaza. A kad smo se ukopali tamo, s druge strane reke, znaš, zbrisao sam. Jer mi je bilo dosta. Dosta mi je bilo svega. Koliko je sati? Šta hoćeš? Koliko je sati? Već pada veče. Ali šta se tiče vreme, druže? Rat je. Kad su ludi, nek skidaju jedan drugom glave. Ti i ja preživet ćemo. Da. I onda sam stigao u ono popaljeno selo tamo dole na reci. Nigde žive duše, samo naduvene lešine. I onda sam našao Irku. Bila je trudna. Pomislio sam, sam čovjek u ovom kraju. To nije dobro. Thank you.
se tebe ne tiče. Nikada te nema kod kuće. Ja radim. Donosim novac u kuću. Mene ne interesuju tvoji velikonemački političari. Koji vole Nemačku više od tebe. Otac bi mislio isto što i ja. Ti to sve zbog francuskih kurvica. Ali, deco... A sada bi mogao da umugneš. Radit ću šta ja hoću. Ne pravim razliku između Nemaca i Francuza. Siguran sam. Izmenit će se. Uskoro, majko, idem u Nemačku. Znam sigurno da će uspeti. Danas nam pripada Nemačka. A sutra ceo svet. Siguran sam u to. Baš mi interesuje dokle ćeš dospeti. Vidjet ćeš uskoro. Lepo je opet biti kod kuće. Niste istekli zastavu? Odmah ćemo je staviti, Vili. Skuvala sam ti ono što najviše voliš. Lepo izgledaš, Vili. I ti bi lepo izgledao. Ne, ja moram ostati ovdje kod majke. Što se tiče tvoje molbe, bit će sve u najboljem redu. Razgovarao sam ovdje sa uticajnim ljudima. Potreban si im kao specijalista i poverljiv čovjek. U ovdašnje Francuze ne smeju se pouzdati. Deco, da ručamo. Zar u tebi nema ni trunke časti? Moje privatne stvari se ne tiču nikog sa mene. To sad prestaju da budu privatne stvari. Billy, saslušaj me dobro sada. Molim te. Ti si postigao dosta. Ja ne znam šta ti radiš. Verujem da si pošten. A što se mene tiče, ja sam tako beznačajan da ne vredi gurati nos u moje stvari. Treba o svemu dobro da razmisliš, Franc. Ne želim da se svađamo pred majkom. Zapamti ovo. Prekini s tim. Bolje za tebe. Dopetao si u fabrici da ćemo mi izgubiti rat. Zato radi što ti ja kažem. Pre nego... Jeste li vi Franz Keller? Da. Uhapšeni ste. Pođite. Ali... Vi ne možete. Smiri se, dečko. Drugovi komandolom, bacit ih u vazduh. U našem logoru puše se peći, spaljuju na hiljade. Imaš grozniče, dečko. Otud znači dolaziš. Moram. Na front. Možda je već prekrasno. Moram. Ti ne možeš da hodaš, imaš grozniče, dečko. Ostani. Bićeš ovdje sasvim siguran, mali moj. Močvare, dok se ovaj rat ne svrši, raj za ljude kao što su mi. Ovo je Irka. Dobar, dečko. Nemac, pobjegao Irka iz logora, iz radne komande, bolestan, slab. Treba nešto dobro da pojede. Znaš, našao sam ga u močvari. Znaš, razumeš?
Moje cipele. Gde su? Gde su moje cipele? Moje cipele! Gde su moje cipele? Ja moram na front! Prestan si, ti si lud! Moram na front! Pa ostani ovde! Čekaj, čekaj, smiri se! Moje cipele! Smiri se! Cipele! Zva, zva, zva ću u pomoć! E, kod nas ljudi kažu Božja volja. Kaži, put, gde je pas? Verovatno pobegao. Traži hranu. Pas je tu negde, sigurno. Prvo sam hteo da se oslobodi Mirke. Šta čovek da radi u močvari sa trudnicom? Onda sam je pomogao da se porodi, ali je dete bilo mrtvo. Ja sam imao devojku. Kad su mu uhapsili, bilo je 8. mesecu. Ne znam šta je s njom. Čuješ li? Reka je daleko par kilometara. S ove strane je uzani front zbog močvare. S druge strane su Rusi. Nećeš uspeti. Ja nisam heroj kao ti. Plašim se. Srećno! Dakle, tu smo. Reka nije daleko. Nije ni front. Šta onda? Ništa. Kada juče nismo uspeli da ga pronađemo, nećemo sigurno ni danas. To ćemo videti. Ovo je jedini put do reke. On se potuca tu negde. Neće umaći. Ma mlatimo praznu slamu. Badava se samo mučimo, to svako vidi. Celog dana nismo klopali. Cele noći smo gacali po močvari. Jo će nas pokokati na frontu. A tamo, u logoru su sigurno pokupili prnje i zbrisali. Sad zavežite kaše. Gubite se ako vam se ne sviđa. Gde će vas to odvesti, znati sami. Pravo na vojni sud, kaše. Ali, gospodine kapetane, i ja mislim da ga nećemo naći. On se sigurno udavio. Treba samo da se vratimo i kažemo, begunac je mrtav. Da se niste uplašili. Idemo dalje. Pre ili kasnije naići ćemo na naše trupe. Šta čekate? Idemo pravo na front. Stoj! Ustani! Dođi ovamo! Prazan je. Cev je zarđala. Dezerter. Mi gonimo begunca. Prošao je ovdje. Otkud dolaziš? S fronta?
Ti si ga video. Odveo si ga do fronta. Juče sam video jednog polumrtvog. I pas je bio s njim. Razumeš? Gde sad? Govori. Produžio je ka glavnom drumu. Gde si bio? Pristaj! Gde je toj čovek? Gde je pobegao? Govori! Dosta je bilo. Cvaknite ga. Jedan manje ili više ništa ne znači. Hajde. Kidaj! Idite sami. Poludeo si, kaže. Baci oružje! Sica vaših zapovesti. Onda se gubi. Kukavico. A sad vi slušajte. Nismo stoka. Vi sa nama postupate kao da smo niža rasa. Niste ništa bolji. Ubite se sad. Nećete mi pobeći. Srešćemo se. Možda na nebu. Srešćemo se sigurno u paklu. Hajdemo, Goldi. Traži. Moramo ga uhvatiti. Albert, svima ste govorili da ste pošten. Zašto ne učinite nešto za ove jadnike? To im je jedina šansa. Zašto hoćete da ih pobijete? Dajte mi još samo malo vremena. Još pola sata. Olabavite veze. Recite da se upaljačima nešto nije u redu. Albert, dajte mi jedan sat vremena. Ja vas molim, samo jedan sat. Potreban mi je jedan sat. Jedan sat.